Ali prosto sad, kada ste se dotakle i dece, moram prosto da vas pitam, kakav stav imate po tom pitanju i to kao psihijatra želim da vas pitam, kakve će posledice imati nošenje maski po decu u smislu da se ne mogu videti sada lepo nije i reakcije lica i ne možemo videti baš da li se deca i među sobom i način, odnosno da prosto otežano komuniciraju među sobom i tako dalje i tako dalje i uopšte generalno na zdravlje dece. Kakav stav imate Ja imam po tom? apsolutno negativan stav. Ja sam to iznela kada se povela priča o tome, uputila jedno otvoreno pismo ministru Šarčeviću. Mi smo čak i jedan zahtev njemu podneli gde se on vadio, odnosno odgovorio je na njega rekavši da je to stvar kriznog štaba, da on samo sprovodi šta mu oni govori i tako dalje. Mislim da je to sve jako negativno za decu, prvenstveno zato što deca nemaju potrebe da imaju maske, jer koronavirus pokazalo se i na njih ne utiče negativno u smislu da izaziva neke teže oblike bolesti, smrti i tako dalje. Dakle, deca vrlo lako mogu da iznesu taj koronavirus kao što su iznosili, jer su postojale brojne vrste koronavirusa i pre ovoga, nazovi, mutiranog i zato nema potrebe da ih mi sad stresiramo tim merama koje su prvo njima nerazumljive, da kako vi možete malo dete da mu objasnite da on treba da ima nešto preko nosa i preko usta. Nama je, odraslima, neprijatno kada nosimo masku, naravno da je deci još neprijatnije. Pored maski koje kriju osmeh, upravo ovo što ste vi rekli, koji otežavaju tu neverbalnu komunikaciju koja je jako bitna, naročito kod dece sa posebnim potrebama. Njima niko nije mislio. Ja nisam videla da je neko istupio i rekao, osim jedne koleginice psihologa, da je to stvarno zločin što im se radi. Dakle, oni i onako imaju problem sa tom neverbalnom komunikacijom, sa tim nekim socijalnim funkcionisanjem. Oni ne znaju od vas šta vi želite njima da poručite svojim izrazom ili osmehom ili, ne znam ja, ljutitim stavom. Mislim, kada njima stavite masku ili kada oni gledaju ljude sa maskama, to može da dovede samo do još veće konfuzije. Druge mere, pored maske u školama, ja sam čitala kada je to uvođeno, pet razmaka treba da bude između stepenika kad se deca penju u školi. Pa da li je to moguće, mislim, da se uopšte sprovede, to je pitanje. Drugo, dece pravite jedne uplašene hipohondre. Jedan lekar je govorio skoro na mrežama da je jedan njegov pacijent, on je pedijatar, kada mu je rekao da može da skine masku da bi ga pregledao, počeo da plače i rekao, ali ja ću ubiti baku i deku ovako. Da li mislite da jedan mali mozak u razvoju, jedna duša mala može da razume i može da podnese teret toga da će on biti ubica babe i dede. Mislim, ove poruke koje se nama šalju, bez obzira na epidemiju i van epidemije koje šalje taj krizni štab, su totalno loše, pogubne. One i kod odraslih ljudi stvaraju raznorazne vrste tegoba psihičkih, a te kod dece mogu misliti. S druge strane, imamo tu segregaciju dece. Dakle, i bilo je slučajeva kada su deca koja nose maske, čiji su roditelji za to prozivale, uslovno rečeno, decu koja ne nose maske, čiji su roditelji smatrali da nema potrebe da se nose maske, onda gde ti je maska, tu je bilo i nekog gurkanja, dakle pravimo bukvalno kaste na osnovu toga da li ste poslušni ovoj medicinskoj diktaturi ili niste poslušni. Znači, opet ulazimo u ta roditeljska prava, država određuje šta će vaše dete da nosi, šta će vaše dete da prima. Priča koju ja pričam već 5-6 godina, mislim, to uopšte nije zdravo i da nijedna epidemija ne može biti za tako nešto pokrivalica ili obrazloženje i tako dalje. A da je mentalno zdravlje apsolutno u ovoj situaciji izignorisano, to je i više nego jasno. Ne samo mentalno, nego i fizičko zdravlje u smislu svih drugih bolesti. Dakle, mi sad imamo bolnice koje su pretvorene u COVID centre, a ljudi sa hroničnim bolestima se puštaju na 6 meseci, godinu meseci bez korekcije terapije, čak i bez operacije, bez snimanja. Dakle, da li je moguće da se mi od 100.000 smrti u Srbiji, koliko ima na godišnjem nivou, sada samo usmeravamo na ljude koji su preminuli od korona i to je pitanje koja od čega preminuo, kako se to vodi i tako dalje. Šta je s ovim drugim ljudima koji umiru od drugih bolesti? Dakle, ako smo već tako empate, a morali bi da znamo da ljudi su od uvek umirali i uvek umiru, onda moramo da kažemo i da nije normalno da čovek, recimo, od 40 godina, slučaj za koji ja znam, ako je imao infarkt, čeka nekoliko sati da mu se odradi test na COVID da bi mu neko prišao. To ipak nije situacija koja je normalna.